reći i očekujem da će izbori biti u zakonskom roku. Biće u zakonskom roku, tak. Ali mogli bi biti i mnogo ranije od tog zakonskog roka. Biće u zakonskom roku i to je ono što će sigurno vlada poštivati. Hoće li odluku donijeti sam premijer Plenković ili u dogovoru sa koalicijskim partnerima? To je pitanje za kolegu Plenkovića, poznavajući premijera Plenkovića, ja sam siguran da će on provesti širu raspravu. Očito Hrebak ima neke informacije. To je pitanje za kolegu Hrebaka, ali ja ponavljam i siguran sam da će biti u zakonskom roku, kao što su uvijek bili.